Jeste, bit će koncerta, svašta organizuju ljudi i rade ljudi iz mesne zajednice Koteža, tako su nas i navikli. Imamo utisak da ćemo bukvalno, pa ne možda svakog meseca, ali svakog drugog meseca imati neku aktivnost koja je vezana za mesnu zajednicu Koteža. Ovoga puta mesna zajednica Kotež u saradnji sa gradom Pančevom i sa agencijom PR Kultura Animi organizuju jedan humanitarni događaj koji za sada ima još malo karata, pa zato jeste ovo poziv onima koji vole stand-up komediju da sutra dođu do Apolo uživaju onome što su pripremili. O čemu se radi, naravno, pričaju naši gosti. Pre svega, gospodin Branislav Raketić, predsjednik mesne zajednice Kotež. Dobro jutro, dobrodošli. I Miroslav Janić ispred PR agencije Kultura Animi. Dobro jutro vama, dobrodošli. Dobro jutro. Čim naši ljudi, Miroslave, vide vas, oni već znaju da će neka popularna ličnost da dođe u Pančevo. Ovoga puta odlučili ste za stand-up komediju. Uvek nekako malo drugačije bio Kerber. Imali smo koncert u Baratani, ovoga puta malo pozorišnog sadržaja, da tako da kažem. O čemu se radi? Pa evo, da vam se zahvalim prvo što ste nas pozvali kao i uvek. Samo da ne postanemo ljudima dosadni već. Pa radi se o tome da nastavljamo akciju prikupljanja sredstava za park heroja sa Košara i tu spomen česmu za Lazara Tišmu. Ja prvi put kad smo došli ovde, ja sam vam obećao da ćemo svaki put raditi drugačiju neku varijantu, da ništa neće biti isto. Evo sad, kao što ste rekli, odlučili smo se za stand-up. Jer smatramo da je to onako, da kažem, nešto što će vratiti ljudima malo i osmeh na lice, a ujedno i da budemo humani, da se od prodaje karata prikupe sredstva za naš cilj koji guramo već duže vreme. Ovaj put dolazi Neša Bridges. Dvorana je Apollo u pitanju, Maksima Gorkog. Rasprodata je skoro dvorana, ostalo je još nekih 20 karata, tako da ko bude želeo da kupi karte, slobodno može to uraditi u Tiket klubu koji se nalazi pored kulturnog centra. Tako da, eto, još malo karata nam je ostalo. Pa pozivamo sve da što pre... Da požure, da danas već kupe. Pa dobro, događa u krajnjem slučaju sutra, pa vreme da se kupe karte. Odmah posle vaše gostovanje i buđenja da, eto, prošetuju do Tiket klubu. Tako je, samo bi još ovo napomenuo da postoji mogućnost, ako bude toliko velika kao što i jeste potražnja, ako se rasproda dvorana, da možda možemo uraditi ponovo sa Nešom taj događaj ako bude velika potražnja. A već jeste, tako da razmišljamo i o tome. Dobro. Dakle, ako ne stignete sada, bit će prilike da ponovo slušate Nešu Bridgesa u našem gradu. Mesna zajednica Kotež zaista, evo i ovoga puta podržava zajedno sa gradom Pančevom i ovo što se radi. A sve to, zaista kada pričamo o herojima sa Košara, ne treba nikako da ih zaboravimo. A kada dođe vreme i da se taj park i ta česma napravi u našem gradu, mislim da će to biti onako pravi podsjetnik na ljude koji su mladi stradali kad zaista... Nije i trebalo da se strada, ali su branili našu zemlju, tako da je to onako časno su otišli. Tako je. Prvo da vam se zahvalimo. Mi se u TV Pančevo osjećamo kao u svojoj kući. Tako je treba. Imamo puno podršku od vas. Svi događaji koji se dešavaju na Kotežu i u našem gradu, gledamo maksimalno to da odradimo profesionalno. Ovo je samo jedan kontinuitet što se tiče akcija vezano za naše heroje sa Košara. Tu možemo najaviti i sljedeći događaj na leto koji će bude kao i prošle godine. Gledat ćemo da to pozovemo sve viđenije ljude koji su bili direktno i indirektno vezani sa jednim herojskim činom našeg naroda i ljudi koji su obavljali svoju patriotsku dužnost. Ono što bi najviše želili jeste da večeras sve protekne kako treba, kao i do sada. Imamo fenomenalnu saradnju sa našim prijateljom Miroslavom. Mnogo aktivnosti, mnogo dešavanja i gledamo da to bude u jednom kontinuitetu i da stalno ubacujemo nešto i da se nešto dešava što u naselju, što u gradu. Lepo. Što znači, ja se sećam da je prošle godine, početkom juna meseca, bila održana jedna tribina upravo u toj velikoj sali koja se nalazi u okviru mesne zajednice Kotež. Pa da li u tom smislu se planira i ove godine da se tako nešto slično organizuje? Ja mislim da ćemo po istom sistemu raditi. Pozvat ćemo sve goste koji su bile prošle godine. Bili su general Stupar i gospodin Šljivančani koji je bio komandant 253. graničnog bataljona dole. Sve poziv će dobiju svi učesnici koji su učesnici koji žive na teritoriji Pančeva ili u Srbiji. Gledat ćemo da
napravimo bio i lep program u mesnoj zajednici. Gledat ćemo to da osmislimo da ne bude stereotipno kao prošle godine, nego dobije neku novu notu kao jedan novi događaj tu. Jer na takve događaje, evo za prošlu godinu ne znam, ali ću vas pitam za ovu godinu, se pozivaju porodice tih momaka koji su poginuli ili Lazara Tišme? Ko od njegove porodice živi u Pančevu? Da, prošle godine, tu je majka njegova, živi otac, ali otac je bolestan pa nije mogao da dođe, ali majka njegova je bila prisutna. Tako da ima i od strica dve sestre, tako da pojave se ljudi ti, pojave se i njegovi drugari. Tako da, da, dolaze. I ono što sam teo napomenem, imamo i jednog novog gosta koji će nam biti, da kažem, ukazao nam je tu čast, a to je pukovnik Đurković, koji je bio pukovnik i komandant 125. motorizovane brigade u kojoj je Lazar baš poginuo i koji je bio od početka do kraja dole na Košarama, jedan, onako da kažemo, heroj među oficirima. Ove godine, već smo to dogovorili, učestvovaće na tribinama, tako da eto, pojačavamo se još. To ne treba zaboraviti, o tim ljudima uvek treba da se priča. Tako je, da. Pa pitao me baš jedan prijatelj, ljudi tako postavljaju pitanja, ne razumeju šta mi to radimo. I baš me jedan prijatelj pitao, pa kao što toliko gurate Lazar Tišma, kao da je on Obilić. Ja sam mu odgovorio, pa da, jeste, on je svako od njih je Obilić. To je bitka koja se dogodila u moderno vreme, ništa manje vredna u odnosu na bitku Kosovskog boja. I svaki život koji je izgubljen, to jesu naši Obilići. Upravo to. To je i motiv zbog čega mi guramo da se to nikad ne zaboravi. Gospodine Rakitiću, vas moram da pitam što se tiče tog tehničkog dela, odnosno gde će biti taj park i ta spomen česma, u tom smislu gde smo do sada stigli? Pa da, iskreno da vam kažem, još nismo dobili neku lokaciju konkretnu, ali ja se nadam da ćemo... Ali ona će biti na teritoriji mesne zajednice Kotež, što je ono što vi svakako želite. To obavezno. Znači, na teritoriji mesne zajednice Kotež i u ove sljedeće nedelje ćemo da dobijemo konkretan odgovor otprilike gdje bi mogli da to uradimo. Znači mi se vidimo čim dobijete tu informaciju. Naravno, čim dobijemo informaciju i gledamo da to bude se uradi, naravno, sve ono što treba da se uradi projekat, da bude to sve kako nalažu pravila. To će biti, ajde da samo podsjetimo naše gledalce, i park i spomen česma, tako? Tako je. To je znači za koliko, nekih 88 stabila? 108 vojnika. Znam da je ospica, da. Da, da, 108 vojnika je poginulo na Košarama, tako da to će biti ta simbolizacija, svako drvo jedan vojnik. Ali hteo sam da se vratim na ovo što ste pitali, Baneta. Ljudi moraju da shvate da je dosta komplikovano kada radiš spomen park ili bilo što je vezano za spomenike, jer je procedura sama veoma komplikovana. Čak kad se i predaja projekat, papir i sve, čeka se jako dugo. Tako da ja nisam siguran i ne očekujem da će to biti gotovo ove godine, ali mi guramo ka cilju, radimo sve što je potrebno. Trenutno smo u izradi tog projekta. To rade neki ljudi koji su stručni za to. Pa ćemo onda vidjeti, samo ta lokacija nam isto također malo problem, ali izgurat ćemo mi to. Naći će se neko odgovarajuće da zadovolji sve kriterijume. U svakom slučaju, verujem da imate dobru saradnju sa gradskom upravom, koji zapravo i treba dobiti sve te dozvole. Naravno, uvek imamo maksimalnu podršku i naravno nećemo da idemo preko neke stvari koje ne mogu, ali trudit ćemo se da spomen česma bude i heroj spomen park da bude na teritoriji Koteža. Šta je rekla majka Lazara Tišme kada je čula da ste došli na tu ideju? Pa ona je onako, da kažem, žena dosta je povučena, nije mnogo toga govorila. Bila je u početku malo zbunjena, jer sad je ona to već sve prihvatila. Tako da i ona učestvuje, dođe pa kupi kartu sama. Ja kažem, dođite, hoću da je poklonim karte. Ne, ona uvek dođe, kupi kartu da učestvuje u toj celoj priči. Tako da ona je, žena je prezadovoljna zato što je prošlo toliko godina da se neko seti tog događaja uopšte i tako dalje. Ali dobro, mislim, to moramo da razumemo. Država naša je bila u jako teškom stanju. Eto, sad se
verovatno popravlja stanje, pa možemo da učestvujemo. To možemo i da vidimo, da, svakodnevno. Dobro, dakle, ostalo još malo karata za Nešu Bridgesa, ko želi da dođe da uživa, da provede jednu lepu, sutra se inače sve to dešava, 4. marta u dvorani Apollo do 20 sati. Dakle, da provedete jedno, eto, interesantno veče, smeha nikad dosta, pa verujem da će ovo prijati svima onima koji će sutra doći uživati u onome što Neša Bridges će ispričati Pančevcima, a da znate, dakle, sva sredstva koja budu prikupljena kupovinom karata za ovaj događaj biće usmjerena upravo za taj spomen park i spomen česmu koju planirate da podignete. E sad moram da pitam gospodina Branislava Rakitića šta ima novo mesto u zajednici Kotež, jel razgovarate sa građanima, se tu da osluškujete sve njihove potrebe i zahteve? Pa što se tiče mesne zajednice Kotež, dole kod nas je uvek turbulentno. Znači, imamo jednomesečno razgovor sa našim sugrađanima, oslušnemo njihove probleme, probamo da ih rešimo, rešimo u većini slučajeva. Koji su to glavno problemi? Pa većinom su njihovi ti tekući problemi, nemaju oni neke lične probleme, nego interesuje kvalitet života naše zajednice na Kotežu. Ono što je bilo to je većinom, da li je negde treba drvo neko da se poseče, da li je trava pokošena, da li rade sijalice, da li uglavnom svodi se na taj komunalno-tehnički higijena, zelenilo i grejanje i tako. A uglavnom, pristojan svet koji razume ono kad nešto može i nešto kad ne može, ali trudimo se maksimalno da im damo jedan ispravan odgovor bez obećanja. Znači, kad date obećanje, onda ga uradite pa makar na svoju štetu. Naravno. Da li to onda imate već termin za mjesec mart kada ćete otvoriti vrata sve? Mislim, dobro, oni uvijek mogu doći u mesnu zajednicu. Vi ste tu ili neko iz mesne zajednice, uvijek to, ali da li se sada već znam? Sekretar mesne zajednice prikuplja otprilike što po pozivu, što dolaskom u mesnu zajednicu. Prikupi određeni broj ljudi, onda mi te ljude ili obavimo mi razgovor ili uputimo na gradonačelnika i gradskog menadžera kad treba neki problem koji mi ne možemo damo adekvatan odgovor, tako da oni su posle toga veoma zadovoljni kad dobiju pravi odgovor. Znači, bez uvijanja može, ne može i to je to. Odlično. Miroslave, za vas pitanje. Evo, Neša Bridges gostuje sada. Dakle, humanitarno objasnili smo sve našim gledalcima. Da li u ovom smislu već dogovarate se sa nekim, pregovarate ili već imate dogovor sa nekim da će doći u istom ovom smislu da se održi da li neki koncert, neka pozorišna predstava ili gostovanje nečije, a da opet to bude humanitarno karakter za ovu namenu? Da, imamo već to. Pa, takve stvari se planiraju dosta unapred. Ali evo, da završimo ovaj događaj pa ćemo pričati o tome. Sljedeća neka varijanta koju budemo radili trebalo bi da bude koncert. Pa ćemo vidjeti. Naravno, kad dođe vrijeme. Da, kad dođe vrijeme pričat ćemo o tome. Ja htio sam da pohvalim malo i Baneta. Kad ste spomenuli mesnu zajednicu Kotež kao najmoderniji predsjednik mesne zajednice, on ima i grupu za Finiji Kotež u kojoj postoji. I ja sam u grupi, ja pratim šta se dešava na Kotežu. Tako da, eto, i to je jedan vid komunikacije gdje odmah dobija onako ekspres odgovore i pitanje i odgovore. A to je sada najbolja komunikacija. To odmah, znate, mogu i slike, ako ima neki problem, odmah i tu fotografije, vi možete odmah da reagujete, da se dogovorite s ljudima koji su nadležni za neke stvari. To je dobro. Jel to radi neko drugi, Branislav, ili to da kažemo? Mislim, nismo mi lično formirali, formirali su građani tu grupu. Ali mnogo pitanja i mnogo odgovora. I gledamo u deliću sekunde da se odgovori, znate. I onda vidim da uopšte apsolutno nema po neki komentar, eto onako ću kaže neki komentar ili neprikladan, ali ono, statistička greška. Znači, baš onako imamo jednu komentar. Grupa ima 500 ljudi. Toliko ima? 500 ljudi. Čitam ja isto, pa tako i pratim što se dešava u mesnoj zajednici Kotež. Tako da vidimo ovdje da onako ima toliko komunikaciju, nema to nikad ništa ružno, nego onako ljudi se bukvalno dogovaraju kako bi negde bio taj njihov kvalitet života što bolje. Vidimo se onda sutra u dvorani Apollo, 20 sati, stand-up komedija. Neša Bridges će biti gost grada Pančeva. Sva sredstva, kao što smo vam rekli, bit će upućena za spomen park i spomen česmu herojima sa Košara. Kad dođe vreme da pričamo o tribini, očekujemo vas ponovo u našem studiju. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenju s televizije Pančevo. Hvala i vama puno.